ekipa iz Berilovca. Na koji način vi pripremate prasečje pečenje? Pa, Burazer je glavni majster za prasečje pečenje. Pa ja mislim da on to premazuje svinjska mast, soj i zejtin. Dobra vatra i to je to. Jesu u pitanju i drva, mora da bude... Pa imamo i drva, bukova i na kjumor mešano. A začini? Začini za sad nema ništa od začina, samo... Jel imate neku tajnu? Pa tajne mora da se to sa ljubavlju odradi i to je to. Da bude pored njega, da se ne desi nešto neočekivano i to je to. Jeste do sada učestvovali na sličnim takmičenjima? Ne, prvi put. Prvi put, jel se nadate nagradi? Ne, nama je bitno da učestvujemo, da se lepo provedemo i to je to. Nagrada je sporedna stvar. Kako vam se čini ova manifestacija? Super, ja bih želeo organizatorima da im postane ovo tradicionalno, sada je prvi put, ja koliko znam. Beethoven.